Zato što je oterao lopove i sačuvao puding, predlažem da mladog Banjipa primimo u društvo plemenitih vlasnika pudinga. Društvo plemenitih vlasnika pudinga? Ko su oni? To smo mi. Duga je to i uzvišena priča, Banjipe. Ne šutiraj me! Ne šutiraj! Jednom davno u rajskom vrtu, Adam upozna Evu i venča se sa njom. Za jelo su imali samo povrće i ovsenu kašu, dok ovaj puding ne pade sa zabranjenog drveta znanja. Otac sve vreme. Puding kroz istoriju hodi. Kako su faraoni izgradili piramide? I kako je Mojsije razdvojio Crveno more? Šta su mudraci doneli sa istoka? Puding od kvasca i tamjana. Tokom cele istorije, gde god je bilo misterije, tajno društvo nastaje da okuplja prijatelje, odlučne da jedu i da se bore. Da urade šta god treba, da sačuvaju puding za dobro celog sveta. Šta je Napoleon pod bluzom krio? Zato je Josefini tako mio bio. Pobuna na brodu Bounty nastala je, pogodite, što kapetan Bligh nije dao repete. Kad je Marija Antoaneta rekla, kolače neka jedu, mislila da ima puding, a sebi natovari bedu. Šta ćeš, svi grešimo. Posle pomorske tragedije nasta panika, zbog potonuća Titanika. Brod udari u santu ledenu, te puding osta zarobljen u prirodnom frižideru. Tu se pojavlja mobilija. More nas izbaci na istu santu. Sa zlim mornarom Banklom. Ne baš finim čovekom. Nije bilo hrane, te on hte da nas da pojede. Kad puding iskoči iz leda i spase nas bede. Tokom cele istorije, gde je bilo misterije, tajno društvo nastaje da okuplja prijatelje. Odlučne da jedu i da se bore, da urade šta god treba. Da sačuvaju puding, da sačuvaju puding, da sačuvaju puding za dobro celog sveta. Jedino ne razumem, taj Bankl, šta je bilo s njim? A, nestao je u ledu. Videli smo sa naših četvoro očiju. Tome niko ne bi izmakao. Čak ni onakvo čudovište. Žvakati otvornih usta. Izgleda da nisu. Ništa nije ostalo. Zovu će neko da plati. Plati će! Hoće li nas neko uslužiti moliću trko? Znate, gospođice, ništa nije ostalo. Kako to ništa nije ostalo? Znate kakva je kazna kad ne možete da uslužite, hm? Nema više hrane. Nema ni boranije. Sve ste pojeli. Gde su moje kradljivce pudinga? Zove kradljivce pudinga! Zove kradljivce pudinga! Zove kradljivce pudinga! Zove kradljivce pudinga! Mi smo kradljivci pudinga! Vaši kradljivci pudinga, sire?
Dobar dan, ujko, lepo mi izgledaš. Čuti, samo mi predaj. Šta? Zar je ovo sve? Nema pudinga. Uje, slatko ćeš se nasmejati, ujo. Mi zapravo još uvijek nemamo pudinga, ako me razumeš, ujo. Donesite mi taj puding ili ću vas poslati u rudnike hrane. Samo ne u rudnike hrane. Poštedi me, ujo, zbog moje mame, tvoje drage sekice. Šta misliš, gde je Didrije proteklih 5 godina? Sad se gubite. Da, uječe, svakako, uječe, kako ti kažeš. I ne vraćajte se bez pudinga. Da li ste razumeli? Ako ovo duže potre, morat ću da jedem meso. Ošinite, birbijeve. Znam da si u blizini, budinže. Ha-ha, ništa lepše od šetnje u rano jutro kada vazduh miriše na sapun za kupanje. Voleo bih da i za njega mogu to da kažem. Hvala što ste pošli sa mnom na ovaj put. To je dužnost vlasnika pudinga da se drže zajedno. Lepo rečeno, Sam. Na jedan ovako lep dan, 3 momka i kočoperni puding mogu sve da ostvare. Svakako ćemo naći žabu na panju. Oprostite, plemenita gospoda, možete li da mi pomognete meni sirotici iz gora i njenom jadnom izgladnelom čedu? Budite spokojni, gospođo. Nijedan mališa neće ostati gladan dok Billy Barnacle ima pudinga za sve. Polako, Bile. Albert se pretvorio u voćni kolač sa orasima. Sa bogatim čokoladnim mrvicama. U ti podlače! I višćemo dozgo! Ovo je ponižavajuće! Ovo nije nikakva sirotica sa detetom. Odao si nas! Ne mogu da se savladam! Nisam doročkova! Istaja! Ništa ne odaje kradljivca pudinga kao voćni kolač sa orasima, posto čokoladom i još sa višnjom odozgo. Mi kradljivci pudinga! Razbit ćemo vam glave. Razbit ćemo vam glave! Iskriviti vam njuške! Danas ne mogu da se borim, boli me noga. A ja sam uganuo peraje. Išto što ti? Dođite i borite se, kukavice, kukavičke! Ja problema nemam i takve ću da lemam. Zato mi ne meči oči, da ti jedno ne iskoči. Poruči svima koji bi da stipe Alberta da će isto proći. I junače moj. Aj, Alberte, vrati se. Vraćaj se, vraćaj se! Zašto se uvek razbeže? Gde je dečačić kog sam ostavila? I toliko dugo tražila. Šta god mi drugo život uzme, uvek sam blizu tebe. Nosiš me u sebi,
dragi moj. Možeš li da me čuješ? Možeš li da me osjetiš? Blizu sam ti. Ovdje. U tami. Deo sam tebe. I volim te. Moje srce kuca. I tvoje srce kuca. Naša srca kucaju kao jedno. Do dana kada će se svi moji snovi ostvariti. Kada ću te ponovo u zagrljaju čuvati. Kada ćemo zajedno biti. A dotad ne zaboravi da si bio kraj mene. Da me voliš i da ja volim tebe. Zdravo, Banjite. Kako znaš moje ime? Znam ja mnogo toga. A tebe sam očekivala. Čekaj. Čekaj malo. Ti si žaba sa panja. Svu te tražim. Ne tražiš mene, već svoje roditelje. Ako želiš da ih nađeš, pažljivo poslušaj šta ću ti reći. Tu gde se dva kaučuka spajaju, ali stoje sami. Gde vode ima dovoljno. Ima. Jadničak! Ode tek tako. Nije imao priliku ni da se oprosti. A taman smo počeli lepo da se slažemo. Dakle? Alberte! Ukaži poštovanje sadrugu počivšem vlasniku pudinga. Napad! Napad! Veliko stopalo, dođe po puding! Našao sam žabu. To je Banji! Ogrom me spalio! Rekla mi je gdje ću naći roditelje. Jeli, a gdje? Gdje to? Gdje se dva kaučuka spajaju, ali stoje sami. Gdje vode ima, ali je suvo kao dren. Gadno si pao. Da se nisi slučajno dočekao na glavu, a? Nisam poludeo, Alberte, to je putokaz. Kako ti kažeš? Ovo treba proslaviti. Jedan deo je rešen, ostaje još samo jedan. Puding od kaučuka. Zajme sveta. Za gospodina i gospođu Blugam. Gde god bili... Mamljivo mirišu. Mogli bi se povesti. Dakle,
Dakle, gde se dva kaučuka spajaju, ali stoje sami. Gde vode dovoljno ima, ali je suvo kao dren. Ne mogu da se dosetim mesta koje odgovara opisu, a Bili ja smo mnogo prošli. Onda propada puding od Bobica. Vlasnici pudinga, moramo logično misliti. Zašto li se pa ja trudim? Osjećate li dim? Požar! Oto se kontroli! Potrebni su dobrovoljci! Traže se dobrovoljci! Požar! Požar! Dobrovoljci, traže se dobrovoljci! Dobrovoljci su tu! Na svoja mesta! Desna strana broda Seme! Banjipe, podigni najveće jedro! Idemo, idemo! Molim? Samo reci, razumem. Razumem, Bile! Gasimo požar! Nije tako strašno. Viđao sam i veću štetu na brodovima. Pravilo protivpožarne zaštite nalaže da se puding skloni u vreću otpornu na vatru. Nećete me tu staviti. Ulazi. Ulazi ti. Pardon, vlasnici pudinga sami o tome brinu, Moliću. Molim vas. Prepustite to meni. Pravila vatrogasne brigade kažu da sad ja odlučem. Ja odlučem. Ja odlučujem, čujete li me? Ja odlučujem, ja sam ovdje glavni. Gde se dva kaučuka sreću, ali stoje sami. Jao, gospode, ostali se, svoje familije nema nade, nema. Svako mora da zna komu je porodica. Porodica ti samo probleme donosi, veći to ti je treba tražiti. Bile! Ne prilazi, Bile. Traži da se ne upečeš. Oh, hrabro delo, vlasniče pudinga! Ja, pazi! Lako mi ostaju modrice! Kraljici pudinga! Gle, izgladnelo čedo! Odli, kradljivci pudinga, ne znam da mi se išta gore desilo. Gore od Žiška, gore od Bradavica, gore nego kad zverka žirave nosi. Gore nego od Čička u kosi. Dosta, prijatelji moji. Gore od bube u supi. Gore od vrana u tiganjima, gore od tesnih cipela. Ne od rovnim stopalima. Dosta pesme. Gore od ujaka po imenu Aldovratkom Svirgnignio. Dosta pevanja. Gore od ujaka Aldovratkom Svirgnignio. Dosta, nije vreme za pesmu. Sad je vreme da se dela. Moramo da spasimo naš puding. Baš boli kada zvekne činija sa pudingom! Ma šta kažeš? Ovakav je plan. Unesimo puding. Dakle, unesimo puding da vidimo da li je pravi pre nego što ga odnesemo u Iki. Dakle, nosimo ga u Iki! Ko si ti? Morim! Alberte! Oprostite, gospodine, je li ovuda prošao osmuđen oposum? Osmuđen oposum? Tako je. Polako, da idemo redom. Imate li čaja? Čajića imate? Izvolite, sad... Šećera?
Evo, dobili ste čaja i šećera. A, hlebčića? Pernata prokletinjo! Smiri se, Bile. Ne gubimo nerve. Evo, dobili ste čaja, šećera i hleba. Dakle, jeste li videli osmuđenog oposuma?